Hvala. Samo da vam kažem, ova notorna laž poslednja o profesorki doktorki Milici Pejović Milovančević je u stvari najstrašnija laž od svih laži koje smo čuli. Zato što je to direktno, i ponovo kažem, napad na ženu koja je vrhunski ekspert, koja nikakve veze nema sa politikom, koja je od prvog dana na prvoj borbenoj liniji i u toj školi i u okviru Instituta za mentalno zdravlje i u okviru radne grupe za mentalno zdravlje mladih. Zaista vam ništa nije sveto. Ja sam prvi put burno reagovala, zamolila ljude, vaše kolege, poslanike iz vašeg poslaničkog kluba, rekla, ako imate neku informaciju takvu, na tako osetljivu temu, dajte, molim vas, nadležnim službama, ali nemojte da se igramo time politički, zato što je kredibilitet tih ljudi najvažniji u ovom trenutku za decu i njihove roditelje. Ali vama je to sve jedno. Vama je sve politika. Postoje stvari koje su važnije od politike i postoje stvari koje su više iznad politike. I vi uvek krećete od sebe. Vi uvek mislite da neko ima nešto da sakrije. Da se neko nečeg stidi što je radi u životu. Ljudi pored kojih je, kao što valjda mislite da ja treba da se stidim što mi je Igor Isilović prijatelj. Ja se ponosim mojim prijateljima. Ja se ne stidim, kao što se ne stidim što sam član Srpske napredne stranke. Ponosni sam član Srpske napredne stranke. Nisam bila član 7 stranaka, pa da ne mogu da se setim čiji sam član u ovom trenutku. Dakle, profesorka Pejović Milovančević je pritom tu informaciju obelodanila svima u timu kako bi se sa ostalim stručnim osobama iz tima konsultovala da li je to što ih lično poznaje nekućni prijatelj, ne nikakva bliska osoba sa njima, već to što ih lično poznaje i videla ih je posljednji put pre 4 godine, da li je to bilo kako se nalazi na putu tome da ona profesionalno i stručno obavlja svoj posao. Stručni tim je rekao ne. Ko je vam je sad upitan? Tamara Džamonja? Hana Korać? Ko vam je sada sledeći upitan? Ti ljudi koji su najstručniji u našoj zemlji, ti ljudi koji nas svakako politički ne podržavaju, neki od njih potpuno javno. Ali ni to nije dovoljno. Nego je, u stvari, oni su krivi sami po sebi, užasni, nestručni, moralno nepodobni, svakakvi, samo zato što rade zajedno sa nama, a u korist te dece i njihovih roditelja. E, takav ste vi čovjek. To je jednostavno ta laž o profesorki za koju sam vas molila i molila i molila da ne pričamo o tome, da ne idemo uopšte u tom smeru, da to nije domen politike. Baš vas briga. Evo sad ste dobili odgovor. I sada su svi čuli i da ste to lagali. Evo svi su čuli sada da ste i to lagali. I pritom ste znali da nije istina. Nego ste mislili da mi iz našeg obzira prema tim ljudima i toj profesorki nećemo da pričamo o tome. Žena nam je dala dozvolu. Zbog toga danas to pričamo. Zato što mi nismo hteli te ljude da stavljamo u bilo kakvu lošu situaciju. Zato što njihov kredibilitet, poverenje u njih je najvažnije što ta deca imaju i njihovi roditelji u ovom trenutku. Ali vama ni to nije sveto. I kažete da se vi brinete za tragediju. Pa nikakve veze ovo sve nema sa tragedijom. Ponovo 10-15 minuta Jovanjica. I 30 sekunde, dajte da probam još jednom da provučem kroz blato profesorku koja radi sa decom i roditeljima i koja je na prvoj borbenoj liniji, koja nije imala dan odmora, koja je u školi od jutra do sutra, organizuje sve ono što rade svi ti fenomenalni stručni ljudi u okviru radne grupe, ajde, nema veze. I to je valjda politički, mislite, dozvoljeno. Pa nije. Nije. Verujte da ćete zbog toga biti kažnjeni. Ne od strane onih ljudi čije poverenje mi nemamo ili ja kao političar,
nego od strane onih ljudi koji idu na te proteste. Zato što sam sigurna da i većina tih ljudi ne može da razume zašto vi kroz blato povlačite ženu koja je vrhunski stručnjak, ekspert, koja radi u timu sa vrhunskim stručnjacima koji nikakve veze nemaju sa politikom i koja je naravno moralna osoba, odgovorna i kredibilna da takve stvari kaže i da onda oni u svom stručnom timu odluče da li ona može ili ne može da radi na tome. Ne, vi ste valjda stručni i niko se nije setio do vas. Vi ste najstručniji i po tom pitanju. Ali za to još jednom ću vam reći, to je sramota kakva u političkom životu Srbije nikada nije viđena. Nikada. Niko tako nešto nije pokušao da uradi. Ali evo sad ste dobili odgovor. Dakle, lažete. Notorna laž je to da je ona kućni prijatelj sa tom porodicom. Notorna laž. Ali evo dobili ste odgovor. Jeste zadovoljni ili ćete da nastavite da se bavite tom profesorkom i doktorkom kao što se bavite Jovanjicom? Jel vam ona sledeća na dnevnom redu? Bavite se mnome. Bavite se. Ali ostavite stručnjake, eksperte koji rade sa decom i njihovim roditeljima po strani. Ostavite ih, nemojte da ih dirate, to nije politika. Nama se bavite ovde. O meni lažite, recite šta hoćete, recite o mom bratu, šta će. Brat mi je, za to je kriv. Ali nemojte da se bavite tim ljudima. Ta deca treba da veruju u njihov kredibilitet. Ti roditelji, ako to dovedete u sumnju, šta da radimo onda? Ko će da radi sa decom i roditeljima? Da li vi zaista mislite da su oni toliko neprofesionalni da takve stvari nisu pričali jedni sa drugima? A što niste pitali te ljude u toj radnoj grupi? Ja sam sigurna da vi lako možete da dođete do njih. Pa neki od njih učestvuju na tim protestima protiv nasilja. Što ih niste pitali? Zato što vas ne zanima. Zato što vas samo zanima da nešto isprljate politički. To je jedini cilj vašeg bavljenja politikom. Zato što ne umete bolje i nemate bolje. I nemate ni plan, nemate ni program. Ostavite te ljude na miru, aman. Što se tiče finansiranja tabloida, samo da vam kažem, opet, do koje mere te laži idu. I to je taj narativ, koji je, kako da vam kažem, nekako opšte prihvaćen. Jeste, da, verujem da mnogo toga ima da se prebaci nama zato što ne pričamo mi dovoljno o tome. Ja želim da kažem da mi jednostavno nemamo vremena da odgovorimo na sve laži. Mi jednostavno nemamo vremena. Dakle, postoji svako jutro postoji odluka da li da čitav dan bavite lažima koji plasiraju preko svojih medija ili da se bavite svojim poslom kako bi kvalitet života za sve građane Srbije bio bolji. I određeni... Zoran Lutovac da ne dobacuje. I trudimo se... U tišini da slušate. I da odgovorimo na laži, ali se još više trudimo da radimo. Da radimo u interesu građana Srbije. I onda ne možemo da stignemo da odgovorimo na sve laži. I onda te laže idu, idu i postanu uopšte prihvaćena istina. Dakle, kada... I Dragana Rakić isto da ne dobacuje. Da ne dobacuje Dragana Rakić. Da ne vičete iz klupe. Nastavite. Izvinite. Dakle, kada pogledate konkurse za finansiranje medija i medijskog sadržaja u prošloj 2022. godini, sada čekam da mi pošalju podatke i za ranije godine. Alo, Srpski telegraf, Kurir, Informer su dobili impresivnih nula dinara. Nula dinara. Na lokalu isto tako morate da se dogovorite da li kritikujete to što lokal ne raspisuje konkurse za medijske sadržaje ili zato što ih raspisuje pa daje tabloidima. Pošto uglavnom se svi žale da lokal ne raspisuje konkurse za medijske sadržaje i medije, a lokal kaže da narespisuje zato što koriste te novce za nešto drugo. Ali dobro da odgovorim, dakle, na ovo. E sada, oko finansiranja tabloida. Da finansiramo tabloide, finansiramo
Istina je. Evo, dnevni list Danas dobio je 600.000 dinara u okviru konkursa za štampane medije. 400.000 dinara dnevni list Danas u okviru konkursa za nacionalne manjine. U okviru konkursa za internet medije Danas portal dobio je još dodatnih 600.000 dinara, a Dangraf, izdavač Danasa, dobio je dodatnih 600.000 dinara na konkursu za profesionalizaciju. Tako je, u pravu ste, mi finansiramo tabloide. Samo ne one tabloide na koje ste vi mislili, nego ove tabloide koji su u vlasništvu tajkuna, koji vas politički i na svaki drugi način finansiraju. Dakle, da ponovim, Srpski telegraf, Alo, Kurir i Informer su dobili nula dinara na konkursima za finansiranje medija i medijskih sadržaja. Danas je dobio tri, ako pogledate i Dangraf, četiri projekta finansiranih od strane Vlade Republike Srbije. Tako da, toliko o tome. Pa, zašto su finansirali, kako da vam kažem, finansiraju tabloide, pa tako je kako je, šta da radite. Ali kad finansirate te tabloide, onda kažu da ne postoji sloboda medija u Srbiji da ih gušite. Eto, toliko o tim percepcijama i opšte prihvaćenim opštim mestima oko gušenja slobode medija u Srbiji i finansiranja tabloida. I konačno, da kažem, u stvari, jedino relevantno za ovu tačku dnevnog reda, da ne pominjem da je jedno od pitanja hoću li smeniti REM. Ljudi, ja vas kao Boga molim. Ja REM niti mogu da smenim, niti sam ga postavljala. Ni jednog jedinog člana REM-a. Ja ne znam u kojoj zemlji vi živite kad vi mislite da Vlada Republike Srbije može da smeni regulatorno telo za elektronske medije. Ja zaista ne znam. To je u vaše vreme, u vreme dok ste vi vodili Srbiju. U to vreme se na opštinskim odborima vaše stranke su se smenjivali tužioci i sudije i postavljali tužioci i sudije. Pa po cenu da postavite preminulog sudiju. Nema veze. Ukoliko je za života bio odan stranci i nakon smrti može da bude sudija. Zato što je tako rekao neki opštinski odbor, u ovom slučaju opštinski odbor Demokratske stranke u Požegi. To je tako nekada bilo. To tako nije danas u Srbiji. I tako nije već 10 godina u Srbiji. Dakle, neću smeniti REM, zato što ne mogu da smenim REM, zato što ja ni ne postavljam REM. I molim vas da te osnovne stvari, te osnovne postulate naučite. Ali ono što je u stvari jedino relevantno, pa možemo da skratimo ovo sve, a to je da li ću smeniti i predložiti smenu Bratislava Gašića i Aleksandra Vulina? Ne. Neću predložiti smenu ni Bratislava Gašića, ni Aleksandra Vulina. Hvala vam, možemo sa tim da završimo ovu temu. Hvala.